Još jedan u nizu projekata Ministarstva privrede odnosi se na rekonstrukciju ulice Dimitrija Tucovića i podrazumeva promenu asfalta od vrha Dovarija do raskrsnice Dimitrija Tucovića i Nikole Pašića. Zamenit će se trotoari, behatoni, ivičnjaci i rešetke. Uz rekonstrukciju ulice izgradit će se i 400 metara kišne kanalizacije koja će rešiti problem voda. Tender je raspisan, otvaran je tendera za izvođenje radova 16. aprila. Radovi bi trebali da počnu krajem maja, početkom juna i rok za izvođenje ovih radova je negde oko 60 dana. Ono što je važno i bitno, reći ću vam samo da se radi projekat saobraćajne signalizacije. Da bismo smanjili gužvu u saobraćaju, morat ćemo da usmerimo saobraćaj na druge ulice i u svakom slučaju razmatra se i to da bude u jednom smeru saobraćaj, ali projekat je u toku i imat ćemo rešenu i saobraćajnu signalizaciju za rekonstrukciju ulice Dimitrija Tucovića. Ovim projektom rešava se ceo sliv kišne i fekalne kanalizacije u mesnoj zajednici Krčagovo. Također želeo bih da kažem da je sa rukovodstvom Užice gasa dogovoreno da prilikom raskopavanja ulice i skidanja asfalta razvedu svoju instalaciju, tako da ja ovom prilikom apelujem na naše sugrađane, sve iz ovog dela grada koji žele da se priključe na gas, da to urade u narednom periodu, jer nakon postavljanja asfalta narednih 5 godina neće biti dozvoljeni novi priključci i raskopavanje. Također, ovo je idealna praktično prilika za to. Cena priključka, da podsjetimo, nikad nije bila niža, 450 € plus PDV, tako da naši sugrađani koji žele da koriste gas u ovom delu grada, predlažem da se što pre prijave i da to u narednom periodu pre asfaltiranja novog uradi. Resorno ministarstvo i grad Užice opredelili su po 19 miliona dinara za ovaj projekat, pa je tako ukupna vrednost projekta 38 miliona dinara. Na ovaj projekat u narednom periodu trebao bi da se nadoveže i projekat izgradnje kružnog toka kod muzeja.